I veliki pozdrav svi ljudi, evo nas u novom kvizu vezano za fudbal, FIFA, kako god hoćete to da nazovete. Kao što znate, prošle ili prepošle nedelje radio sam jedan ovakav kviz za Leo Messi i rekao sam da ću uraditi i za Ronaldo, tako da evo nas. Inače, pre nego što se bacimo na pozdrav, zamolio bih sve vas da dole u komentarima napišete neke vaše predloge, ako imate kakav neki sljedeći kviz biste volili da vidite, i obavezno bacite neki like na ovaj klip ukoliko vam se svidi. Također, pre nego što pogledam sam ovaj kviz i sam video, da tako nazovem, moram da vas obavestim o jednoj, nazovemo tužnoj vesti, nije tužna, ali ono, dešava mi se jedan problem sa karijerom u FIFA. Kada pokušam da uđem u utakmicu, zapuca u onoj areni i ne znam šta da radim. Već nekoliko dana pokušam to da rešim, međutim ništa ne pomaže. Kontaktirao sam i onaj live chat i sve ono, i oni su mi tu nešto i ja to uradim. I sve sam živo izmenjao, brisao, dodavao, ma kako mi ne vredi. Tako da ne znam, ono, konta možda da, da započnem neku novu karijeru. Pa ono, odnosno ja ću sam probati neku novu karijeru da vidim da li će tamo raditi utakmice. Ako rade, super na neki način, ali opet morat će onda da započnem neku novu karijeru. Ako ne rade, onda ću već morati da reinstaliram ceo sistem, ili bukvalno ne znam šta se dešava i ono, jako glup problem. Ali ono ne vredi, pa šta sad. Nešto, uglavnom da vas ne zamaram sa tim. Eto, čisto da znate zašto nema karijere, a hoću da je snimim, ali to me sprečava. Tako da ono, dok to ne rešim, a potrudit ću se da rešim što prije. Uglavnom, ajde vidimo što se tiče ovog klipa. Znači, pitanje je kviz isti onaj kao i što sam radio za Lea Messija. Naravno, razlika je zato što su ovdje pitanja vezana za Cristiano Ronaldo i isto imamo, kao što možete vidjeti ovdje, ovaj, u odnosu na to koliko imamo tačnih odgovora, takav smo kao fan njegov, da tako kažem. Tako da ono, ja ću ovdje kao i prošlo puta da beležim koliko imam tačnih i netačnih odgovora. E sad kaže, prvo pitanje, which subject belongs to? Ovdje sam ubeđen da je četvorka, zato što su ove kopačke jedna najnovijih. Četiri ovdje najveći broj. Najnovije su one bele nove, dijamanti oni. Ubeđen sam da su ove pre tih, a ovo, te bele su petice. Tako da reći ću četvorka. Zato što su, ono, nove su dosta. Mislim da je ipak četvorka. Ok, ovo sam pogodio. Super. E, ovdje kaže, koje od ove četiri nisu? Mislim baš da nisu ove bele. Zato što ove bele su one kada je dobio četvrtu zlatnu loptu. I to je dalje nosio, jer uopšte možda i nije nosio te kopače, jer nisam siguran. Ali znam da ima, da sam video slike sa tim belim. A ove nove bele su, mislim, bele su isto, ali drugačijeg su dizajna. De jesu sigurno, to su prve. De su prve, ja mislim. Da li su zelene druge? I C treće i četvorka, ove što smo malo pre vidjeli, one sivo naranđaste. Mislim da pod B nisu. To sam siguran zbog onih lopti. Ove sve ostale nosio dosta duže, a ovo je samo za te potrebne. Isto što ima one, da, Victorious. Isto što ima one kao Portugal. Eto, eto su te, ovo su najnovije, to su petice, to znam. Šta kaže, tri razlike. Ovde fali krampon. Ovo CRZ, ok, CR7 i aha, ovo, ova čarapica, ovdje ima ovih crnih detalja, ovdje su skinuli, to su tri razlike. Da li ima još neka? Da. Dobro. Dobro.
Ok. A mi postavljaš pitanje, druže. Koje kopačke nosio kada je zaigrao prvi put za United? C nije sigurno. Od ovih četiri to su najnovije. Te C su, mislim, Mercurial četvorke. Mislim da su baš poređene ovako. A, B, C, ne. A, B, A su kids, B su dvojka, D su trojka i C četvorka. Ako dobro mislim, a mislim da dobro mislim, jel? Zato i mislim. C nisu sigurno. D je neka sezona 2007-2008, te isto mislim da nisu, jer tada je već, kada nosio te kopačke, bio ono neko i nešto u Unitedu. A ili B? A su prve, ali mislim da, kada su izašle uopšte Mercurialke, 2000? Pa nisam siguran. Možda 2002. Lupio sam, ali mislim da je to opet rano. Ne znam kada je otišao u United. To me malo zezam. Ne znam koje godine je otišao, ali nešto sam opet ubeđen da na ovo mi je previše rano. Da je nije od početka igrao u ovim zlatnim, kako god. Dobro, ima više boja, naravno, ali aj reći ću B, da je nosio ove dvojke. Nešto mi je ovo A. Tad je opet, mislim, bio je mladi kad je otišao United, ali ok, ovo sam ladno pogodio. A baš mi interesuje kada su. E sad kaže, da li od početka karijere nosi, eto sad smo saznali da nosi od Uniteda, naravno u Realu nosi. Znači, e sad pitanje je da li u Sportingu nosio isto Mercurialke ili nije. Zato što, ono, ako ste gledali onaj kviz za Messi je, na primjer, nosio prvo Total 90, pa je nosio i Tempo i Jabu, pa tek onda potpisao ugovor za Adidas. Istina. Međutim, Ronaldo, čim on nosi ceo život, mislim, ono, tolke godine Mercurial, mislim da ih je nosio od početka, ali kaže od početka karijera, što znači da su Mercurialke zapravo po ovom izašle kada je počela već njegova karijera, što ne znam da li je tačno. A ne znam, reći ću da jeste, ono, nemam pojma. U Unitedu i Realu sigurno nosio, za Sporting nisam siguran. Ok, ladno sam je opogodio. Znam da je, čak ima jedan video, on i Rio Ferdinand pričaju kako je on, čim ih je obuo, ono, od tada ih više nije skidao na tu neku foru, ali eto, opet nisam bio siguran, ali eto, ispostavilo se da sam pogodio. Koliko je najbrže išao? Ovde u miljama. Ovde u miljama, ali, pa ono, išao je 30 nešto, to sam siguran. Tako da, ne znam koliko je ova milja, čekaj da vidim. Neki kalkulator. MPH tu KMH. Eto. Šta ima ovde? 15, 18, 21. 15 je 24, to je slabo. Brži je toga. 28 i ovo je 30 nešto. A reći će 21. Ono mi je slabo mi je ovo. 20 nešto, gledali smo one klipove, ono, neki igrači koji su sporiji od njega imaju 30 nešto. Da. Bolt. Čekaj, baš da imam koliko je to. Kaže 28. 45, druže, kao skuter ide. Ono, 30. Koliko može da skoči? 46, 56, 76 i 120. 120 mi previše.
120. Nije sigurno. Gledao sam neki klip kao u nekom gradu je kao postavljena to nešto i onda kao ljudi da skaču, da probaju da dohvate to koliko on može da skoči. To je bilo na nekih 200, na 200, ispade mi olovka, 240 ili 250 nešto. A ako on ima nekih 100, koliko ima, 185 je lupiću, tu je negde. I 56, to je 230, 240 otprilike, a 76, aj reći ću ipak 76. 180, 76, to je 256. O, ladno sam pogodio. A 120 skače Michael Jordan. O, druže, skoro duplo. Kaže, is only player ever to score in three finals, bla bla bla. Svetsko prvenstvo nije sigurno da nije igrao finalu svetskog prvenstva. Nešto bih rekao Liga šampiona, međutim, ove kupove. Volim se između Copa del Rey i Lige šampiona, ali opet Liga šampiona ona malo bitnije. Tako da i reći ću Liga šampiona, ono kao više se trudio Džabu. A znam da ima dosta, ono, svake sezone dosta golova u Ligi šampiona. Ali opet u pitanju se finala, tako da. Ali reći ću ipak po da. I on je rekao, jest. Znači, jedini koji je dao tri gola u tri finala. Koliko ima golova? 610 sigurno, zato što je pre 500 golova prošao već odavno. To znam, i Messi i on su prešli 500 golova već odavno. Tako da reći ću 610. Sad kad je ovaj, čekaj da vidim kad je ovaj snimak. 21.9. To je pre malo više od mesec dana. Reći ću 610, jer baš davno je prešao 500, to znam. 610 ću reći ipak. On je otišao na 510. Na, imao je 500, još kad još. Ma dobri. Šta njemu treba da da 10 golova? Koliko ima zlatih lopti? 4, to znam. On ima 4, Messi ima 5. Messi ima jednu više. Za sad. Četvorka. Tako je. I da, i sa ove slike, to su one bele kopačke. Uff. Šta je najniža njegova ocena u FIFA od ovih? Markiranje, agresija, nugački pasovi ili uklizavanje? Ja bih nešto rekao. Dosta je agresivan, ali opet ono, pasovi nisu sigurno, markiranje, isto ne verujem, to bi trebalo da je dosta da usvari. E, reći ću po D, ovo uklizavanje, nešto ne igra odvrno, tako da. Dvomi se između B i D, ali reći ću ipak D. Pošto kao, ajde, ono, dosta često se ljuti, pa ono, what the fuck. Ovo je prvi ne. Šta mu je najjače? Najjača ocena.
šutiranje, jumping, odnosno skok, reakcije i brzina. Brzina mu se malo smanjila. Malo, ali ne puno. Šut ima 90 nešto. Mislim, isprint je 90 nešto. Skok, reakcije. Šut je veći od sprinta, to znam sigurno. E sad ovaj jumping i ove reakcije, to baš i nisam siguran. Ne znam, reći ću, a nemam pojma, ono. To znam da je 90 nešto, 95 lopiću. Pošto ovo ne znam stvarno koliko možda bude. Verujem da su velike, ono, ali... Ladno ovo. 96. Mislim da je 87. Zato što znam jedne godine da imao baš, mislim nije to mala ocena, ali dosta manje odnosno na 87. On kaže 85, to je malo pre. A da. Da, nisam pravio, ovaj, to ću sad uraditi još za koji dan. O, druži, šta mi zapale za ove ocene? Slobodnjaci u FIFA 18, 96 i 66 nije sigurno. Ono, retko kad sad daje slobodnjake, tako da se dvoma između 76 i 86, ali opet 66 je premalo. Iz nekog razloga me vuče da kažem 76, baš zbog toga što stvarno nije ono retko u zadnje vrijeme daje slobodnjake. Ali opet kad pogledam, to je ipak Ronaldo i to je ipak FIFA. Možda i 86. Ne znam, reći ću ipak pod B, ono stvarno je u zadnje vrijeme loš, ali ne znam. On kaže 86. Ladno sam ovo pogodio. Ali dobro, da, definitivno, ono. Team of the Year 99, to znam. Ovo su mi makar laka pitanja. 99, Messi imao 98, pa onda Team of the Season dobio 99. A on je odmah imao 99. To sam ubeđen. A da, to znam. Ako nešto znam, znam te osnovne stvari. Dobro. Uff. Ovaj iz Harry Pottera i ovaj McDonald sigurno nije, to mi je previše glupo da bi bilo. Ronaldo jeste bio dobar fudbaler, a ne znam ko je ovaj desno, neki političar. Ronald Reagan. Mada ne verujem da bi... Ne znam, aj reći ću da je ovaj političar, nemam pojma. Možda je kao njegov, pošto se radi njegovom čaletu, kao ono... Ne verujem da bi neko dao... Možda ga kao volio kao političar, ono kao... Gleda se na njega. Ladno sam pogodio. Which
Za šta je platio 20.000 dolara? Ova skulptura od voska, kako se figura, voštana figura, frizura, PlayStation ili portrait. Ne znam zašto, ali mislim da je ova frizura, ne zbog frizure kao frizura, nego zato što je tim novcem platio operaciju jednoj devojčici. Sad ne znam da li se to odnosi baš na to, ili samo na ono frizura, šta frizura, ono 10 evra, 5, koliko već. PlayStation je naletnica, to se nikuno nije. I ovaj portret nije baš nešto, mislim dobar je, ali nije baš da košta 20.000. A ova figura vredi vjerovatno, ali ne znam, mislim da je, B zbog te operacije. I onda on kao napravio ožilja kao što je to dete imalo. Da, bukvalno. Isto da. Ladno je ovo, bret. Znači, 20.000 je dao. Šta su oni Ferdinand radili prilikom tuširanja? Gde me nađe, brate, ono. Dobro što me niste pitali šta radi kad Kenja jebeš u mater. Slobodnjaci nisu sigurno, to mi je glupo. Ono, u stvari ne znam, ono Ronaldo jebeš. Mada ono, Rio Ferdinand, ono nije baš bio nešto za, po meni, ne bi se oni tako počeli slobodnjaka. Da li su jeli, ne vjerujem. Reći će pevanje, jer ono kao ajde, ludi su u tom fazonu, mada šta drugo može raditi. Ono dok se to širaš. Pa da. Mislim, ne znam šta. Ladno su se. Kakva glupost. Maybe they hate me because I'm too good. To znam sigurno. A jeste, to je sigurno, to znam. Ovo za pare nije. Da, to je. Dobra slika. Cesa. Ovi, Homer, Simpsonovi. To znam sigurno, ona, to sam video u onu Portugalovom dresu, ono. Znam to, to Sunđer Bob nije. Simpsoni sigurno, to sam video. Sorry, možda još neka. To je to, Simpson. Pa da. Eto ga. Znam to, to sam video. Šta, nema više? U, nema više. Znači imam 1, 2, 3, 4, natačno 16, 20 ukupno. Znači 4, 1, 2, 3, 4. Znači dolazim u proper fan, čoveče. A koliko sam rekao da sam imao tamo? Na mesiju sam valjda imao part-time fan, ali ne znam tačno koliko sam imao tačnih. Kod mesije, negdje oko 9, 10, 11. Stvari, ako sam u part-time fan, znači nisam mogao imati 11. Znači imao sam 10, mislim da sam imao 9. Što? Ali opet ovdje, ovdje su bila zaznata ova pitanja za FIFA, to je definitivno. Ova ostala mi nisu nešto bila te. Sad ne znam, ono, napišite mi vi koliko imate i kako vam se čine pitanja oko Ronalda, ali mislim da, mislim da je ovdje bilo malčice lakše, da tako kažem. Uglavnom, što se ovog kviza tiče, to bi ljudi moji bilo to, eto, bilo mi je zanimljivo definitivno. Iskreno nisam očekivao da ću imati baš toliko,
i da će znati više nego za Messi, ali opet, kao što rekoh, meni se činilo kod Messi dosta teže neka pitanja, ono, nešto je bilo, sad sam izdavorio koliko imao godina, isto je bilo ono za kopačke, to sam pogodio bio, da, ono, gde je rođen, više to, na primjer, nije bilo ovde i još tako neke fore, a ove za FIFA su definitivno bila teška, to sam isto i tamo failovo. Tako da eto, ništa, to bi bilo to. Ako vam se sviđa ovaj klip, obavezno bacite like, napišite mi obavezno u komentarima ako imate neke predloge šta da radimo sledeće i obavezno mi napišite koliko ste vi imali tačnih. Subscribeajte se, zapratite me na Instagramu i mi se ljudi moji vidimo u nekom od narednih klipova i tada, adios.